U novoj sezoni emisija Dobar primer, sa nama je Đorđe Tešanović, jedan od naših vrednih i talentovnih sugrađana. Sjajan sportista sa izvanrednim rezultatima u karateu. Ovom prilikom upoznaćemo i njegovog trenera, tu je Ninko Vojnović. Mi se nalazimo u prostorijama kluba Front u kome je Đorđe od početka i odakle je i pokupio nebrojeno medalje, ali recimo samo u protekloj sezoni sa reprezentacijom Srbije osvojio si srebrnu medalju na svetskom prvenstvu, bronzu na balkanskom, učestvovao na mediteranskim sportskim igrama. Koliko ovakvi uspesi zahtevaju tvog rada, truda, odricanja? Čestitke naravno na početku. Hvala, pre svega dobar dan i hvala na takvoj lepoj najavi. Pa, naveli ste, možda, u stvari svakako moj najveći rezultat je svetsko prvenstvo srebro sa ekipom, sa mojim momcima iz reprezentacije. To je bilo prošle godine, zato smo se poprilično dugo spremali i nisu tu samo i pripreme i kampovi, tu su i takmičenja koje smo pre toga svi prošli. Tako da ne može konkretno da se kaže koliko treba pripreme za neko takmičenje, ali svako da to dugo traje i zahteva i fizičke pripreme i psihičke i taktičke, i to će nam možda bolje trener opisati, ali dugo su trajale pripreme za to takmičenje konkretno. Balkansko prvenstvo takođe, to je bila pojedinačna medalja. Dosta mi je značila, to mi je prva senjorska pojedinačna medalja bila. Tako da se nadam tim nekim pojedinačnim uspesima da će biti na još višem nivou u narednom periodu u senjorskoj konkurenciji. Dobro da čujemo trenera, kad si ga već pomenuo. Koliko rada sa Đorđem posebno, a koliko uopšte zahteva tako jedan uspeh u sportu, vrhunski uspeh? Pa pre svega da vas pozdravim i hvala što ste nas pozvali u vašu emisiju. Poslednjih 7 godina, otprilike, ja i Đorđe sarađujemo, još kada je on bio u kategoriji juniora, kada smo počeli našu saradnju i do dan danas smo ostali zajedno i nadam se da ćemo ostati u budućem periodu. Što se tiče uspeha nekoga, kao i u svakom sportu, potrebno je pre svega jako mnogo odricanja samog takmičara. Mora da bude svestan ako želi veliki vrhunski rezultat, da mora malo drugačije da živi u odnosu na svoje vršnjake koji se ne bave nekim sportom ili nekom aktivnošću ili nekim poslom za koje žele da uspe. On je kao jako mlad ušao u ceo taj sistem Karate Federacije Srbije i od njega se zahtevalo mnogo. Svaki turnir od njega se zahtevalo da bude na nivou. Da li će da bude prvi, da li će da bude treći, nije toliko bitan sam rezultat, koliko je bitno da on sam sebe posveti tom turniru, svom treningu i normalno, pored toga, mora da nađe mesta i za porodicu i za društvo. Naravno, porodica je stub svega. Đorđe ima jako mnogo podrške od svojih roditelja, pre svega od svog najmlađeg, odnosno mlađeg brata. I kad ih gledam zajedno, to je jedan od, da kažem, jedan ključ uspeha, da imaš oslonac i kod kuće, a isto tako da imaš oslonac i u klubu, i u sali, i na samom turniru kada dođe do same te medalje. Postoje jedna izreka koja se često goja govorim svoje djeci, koju sam ja čuo kad sam bio mlađi, to je medalja se ne uzima na turniru, nego u sali. A medalju na turniru samo dođete i pokupite medalju. A sad sama ta reč, ko se bavi pogotovo individualnim sportovima, razumeće šta to znači. A Đole je, nadam se, razumeo, ali tek prave rezultate očekujemo od njega. Koliko ste dugo trener vi? Ja sam trener poslednjih 11 godina, kažem vam, sa Đoletom mladim 7. I završili ste DIF, Tako je, kvalifikovani da. ste potpuno, a jeste oduvek trener za karate. Samo za karate, da. Bio sam takmičar pre toga, kad sam završio takmičarsku karijeru, 2 godine sam se pronalazio i odlučio sam da postanem trener. Koliko vama znači kao u pojedinačnoj u toj konkurenciji, ali uopšte to je sport u kome vidimo vas kao pojedinca, tebe kao pojedinca, trener i ovaj tip govora koji je između ostalog i te neki motivacioni govor, na primjer. Pa znači mnogo, zato što mislim da generalno u ovakvom sportu i generalno u svakom sportu pretpostavljam da ima mnogo više tih nekih, da ne kažem ružnih, ali loših trenutaka iz kojih treba da se izdignete, a i ne možete sami prosto da se izdignete. Prvo, posle meča dođete do trenera, tako da tek posle dođete do roditelja ili do drugara, pa malo zaboravite, skrenete pažnju, ali ako se neki meč i pobedi, a loše odradi, dolazi sljedeći, što pre ga zaboraviš, to bolje po tebe, a samo trener može da te
podigne tako i sam, naravno, moraš da budeš fokusiran za dalje. Tako da, meni lično jako odgovara, mi smo se još u početku skapirali i znam šta on traži od mene, on zna šta ja očekujem da mi on kaže kad sam u ringu, tako da i van ringa, tako da mislim da je to jedan ključ za dobre rezultate i za uspeh. Počeo si kao mali ovde u frontu, još uvek si u karate klubu frontu Stare Pazove. Jesam, pa u početku sam vežbao u nekom drugom klubu, ali sam već od prvog razreda osnovne škole u ovom klubu, tako da je to sad već 8, 4, 12 i nekih još 4, pa eto 16 godina, 15, 16 godina sam u frontu. Dobro, karate odmah počinju takmičenje, još kad ste mali, tako imate turnire i... Otprilike da, neki kratak period prođe dok ne naučite tih par jednu, dve kate i onda krećete na takmičenja. Posle nekoliko godina dođu i kampovi, pripreme, već pre nego što krenete na rekreativno budete spremni da bez roditelja malo budete, no 5, 6, 7 dana. Da, ja imam utisak da si i ti doprinuo, verovatno i trener, popularnosti karate sporta kod nas. Nemali broj dece odavde postiže odlične rezultate, i devojčice i dečaci, vi ste iz Nove Pazove. Tako je. Naravno, Pazovčanka je napravila sjajan rezultat, treća, ja mislim, u Evropi u svojoj kategoriji. Tako je, tako je. Tamara Grujić. Da. I odavde deca, mnogo ih ima da treniraju i onim školskim sportima i na školskim takmičenjima nekako postižu odlične rezultate. Meni se čini da to baš u Staroj Pazi je nekako karate omiljen sport, odnosno u opštini Stara Paza. Kako se čini? Odnosno kad si počinjao, meni se čini da sad ima više dece koja se time bavi. Pa ja se slabo sad nešto i sećam. Ima dosta primera mojih drugara koji su ajde sa mnom bili od početka, pa da ne znam, neko je prestao u petom razredu, neku sedmom, neko u srednje škole, neko na početku fakulteta. Neko ko se više seća njih su odustajali više zbog nekih drugih prioriteta. Tako da mislim da to naravno treba imati uzora. Ja sam imao nekog uzora koji sam pratio i gledao da što više ličim na njega u meču i van meča. Ko je to bio? Slobodan Bitević, on je naš kapiten bio do skoro, sad se penzionisao. I on je sad trenutno selektor za mlađe uzrasne kategorije u Karate Savezu Vojvodine, to jest u Vojvodini. On je meni trener kada odem na pripreme sa Vojvodinom i sa njim sam bio u ekipi kad smo osvojili svetsku vicešampionsku titulu. Tako da sam neki svoj san dosanjao, ali ostalo je još mnogo tih nekih ciljeva da ostvarim. A si se nekad pokolebao u smislu da si pomislio da promeniš sport možda ili da napustiš karate zbog nečega? Evo, rekao si da su tvoji neki drugari napuštili karate iz različitih razloga. Da li si ti nekad, da li ti se desio tako, da li bilo nekih momenata? Bilo je teških trenutaka, stvarno ne mogu da kažem. Prvo zbog neuspeha, ali odeš na neko takmičenje, razočaraš se u sebe, budeš spreman, treniraš, misliš u stvari da si spreman, u stvari odeš tamo i vidiš koliko nisi spreman i koliko su drugi više vežbali od tebe. Ako imaš neke ljude pored sebe kao što su dobar trener, roditelj kući koji je razuman, onda ti to samo bude neki vetar u leđa i daš sebi onako do znanja da treba još da vežbaš i još da se odričeš, još da se posvetiš da bi došao do toga što si ti hteo taj dan. Nisi bio spreman prosto taj dan da osvojiš tu neku medalju i sledeći put se pokaže još bolje. Karate je za decu, kažu, dobra priprema i za neki drugi sport. Je li to tako? Neko je čak predlagao da u obdaništu, odnosno zabavištu, bude karate jedan od, ne znam, aktivnosti kao za dečicu? Pa, karate pre svega je bazičan sport. Kod nas, nažalost, imamo gimnastičarski klub Stare Pazove. Sa koliko sam ja upućen, možda nisam dobro, ali u ostatku opštine nemamo ni atletika ni gimnastiku. Kad kažem bazičan sport, do 10. godine ako dete vežba karate u klubu, posle 10. godine može da pređe na bilo šta u kom smislu. Dete je već osposobljeno, naučeno da trče, da hoda pravilno, da se kreće, da odradi koluto napred, koluto nazad, nešto što je iskreno današnjoj deci jako mnogo je potrebno. Ta neka opšta fizička kultura, nažalost, takvo je vreme došlo da jednostavno sve manje obraćamo pažnje na to, a sve više na neke druge stvari. Mislim, na igrice, na mobilne telefone. Naravno, ne treba ni to zanemariti, ali jednostavno sama deca idu
tom nekom linijom mekšeg otpora. Što bi vežbao ako može da sedi da igra kompjuter? Primjer. Tako da, karate je jako dobar za djecu. Malo pre ste pomenuli da je Đole dobar na popularnosti sporta. Jeste i mi se trudimo da pored Đorđa bude još dece koji mogu da dostignu taj nivo i uvek ja gledam kao trener i da prestignu taj nivo, zato što ipak smo mi opština sporta i jako dosta dobrih kolektiva imamo i dobri sportista odavde i hvala Bogu za sada imamo i podršku i same opštine, ali iskreno sve to, sve to, tako je, bili smo na primjeru kod predsjednika Radinovića, ali hoću da vam kažem, sve to lepo da se bavimo s nečim, ali nekad su nam potrebne i financije, ne nekad, nego u većini slučaja, pogotovo kad dođete do seniorskog nivoa. U nivo koji sad zahteva rad Tešanovića, nije to samo trening, to su i pripremni turniri, to su i ishrana, to je mnogo, mnogo stvari, da ne ulazim sad širo, to sve to iziskuje i vreme i novac i pre svega njegovu mirnu glavu da bi naš cilj koji smo zacrtali dostigli do njega. Mi smo razgovarali pre 4 godine, tada si bio maturant gimnazije, odličan si đak, je li tako? Htio da opišeš ne policijsku akademiju, nego se to zove Kriminalističko-policijski univerzitet u Beogradu. Uspeo si da upišeš. Yes. I kako čujem, dobro ti ide. Redovno polažeš ispit, je li tako? Da. Tačno 3-4 godine skoro da je prošla kad smo prošli put razgovarali. Jeste 2018. negde ovo vreme. Da, tako da ja sam sada 3. godina, nam se ću upisati 4. godinu, pa dosta sam bio odsutan zbog obaveza reprezentacije Srbije, prema reprezentaciji. Česte pripreme, česte takmičenja, pa nekad je loše raspoloženje, pa nije do učenja, nije ni do čega. Nekako sam na prvom mestu stavio sport, na nekom drugom mestu je škola, ali svako da postižem koliko je potrebno da budem redovan tamo student. Dobro, tada ti je to bio jedan od velikih želja planova. Koliko u te 4 godine se ostvarilo od onoga što si želeo kao, recimo, maturant gimnazije? Ne samo u školi, nego uopšte u sportu i životu, recimo, uopšte. Pa, neke stvari su se ostvarile više nego što sam očekivao, iskreno. Mislim, vremenski, brže nego što sam očekivao. Tako da sam generalno... A to misliš na sport? Pa i na sport i na školu, ali pretežno sada je neka tema ovde je sport, pa ću se na to i bazirati. Nisam ja očekio da ću tako brzo doći do te senjorske svetske medalje. To je nešto što stvarno jako malo ljudi koji se bave sportom osvoje, nekad neko za celu karijeru ne uspe. Tako da, kažem, neki zacrtani ciljevi su se već ranije nego što sam očekivao ostvarili, a nadam se da će ostali, ne moraju ranije, nek malo je zakasne, ali nadam se da ću ispuniti sve što sam zamislio. A to što si zamislio, da li se nekako sad dopunilo, da li imaš nešto novo što si zamislio umeđu vremenu, te 4 godine? Pa znate kako, neki novi cilj, neki plan. Nikad nije dovoljno uspeha i da postaneš šampion sveta, hoćeš ponovo i ponovo i ponovo. I toliko sportista imamo koji su prestigli sve rekorde i postavljaju samo nove rekorde i svoje bare, pa ja onda gledam zašto ja ne bi bio jedan od njih. Da li karate ima to kao standardni reprezentativac? Pa da, ima. Postoji ja selekcija reprezentacije Srbije u koju spadam ja. Trenutno je, na primjer, kod nas, pošto mi imamo 5 težinskih kategorija, i muških i ženskih, imamo mušku i žensku ekipu. Govorimo o borbama i u katama isto tako muški i ženski predstavnik i muška i ženska ekipa. To je nekih otprilike 15 do 20 momaka i devojaka koji su u A selekciji. I kada imamo pripreme reprezentacije, uglavnom je to samo A selekcija i oni su standardni reprezentativci, putuju na evropska i svjetska prvenstva, na mediteranske igre, sad sam bio skoro na balkanski šampionat, već ide malo širi spisak jer ne ide jedan po kategoriji toj težinskoj, nego već može, mislim da 3 ili 4 sad može nastupa na balkanskom prvenstvu, tako da sam ja standardni reprezentativac Srbije i to zahteva da ti svake godine
budeš na tom nivou koji je spomenuo trener, da na prvenstvu Srbije, što je jedno od najbitnijih takmičenja, ostvariš visok rezultat i na takmičenjima kao što su Zlatni pojas Čačka, Beogradski pobednik, Kup Srbije, to su isto neka takmičenja koja se boduju i na osnovu toga se pravi ta A selekcija. Treneru, što vi kažete, recimo što biste rekli Đorđu pred neki važan meč? Da li zavisi više od protivnika ili od njega samog? Kako se to konkretno nalazi ta mera šta i koliko? Konkretno Đorđe, u tom slučaju od njega samog. U suštini svaki meč... Znači trener misli da, može Đorđe pobedi sve? Da. Ako je, možda sad zvuči to pretenciozno ili neko će reći nadmeno, ali ako bi ja razmišljao da će on izgubiti, kako je onda njemu poruku šaljem? A ne, mislim da će izgubiti, nego kako ga pripremate za tog nekog protivnika koji je realno možda izjednačen. Dobro, da, ovo razumem. Pa pazite, s obzirom da je karate individualan sport, on u meču zavisi pre svega samo od sebe. Ja sam tu da mu sugerišem, eventualno nešto što vidim, što on nije video, da mu skrene malo pažnju i pritom u meču su samo on, protivnik i sudija. Tada, pre meča, normalno, što mi kažemo, snimimo protivnika, vidimo koje su njegove tehnike, gde su slabe tačke, koje su jače stvari, na šta treba da izbegamo i na osnovu toga pravimo taktiku. Ali opet kažem, ako je on miran u glavi, imamo da mnogo manju brigu. Opet kažem, zašto kada je miran u glavi? Nije toliko bitno da li će pobediti ili izgubiti, bitno je da on odradi dobar meč i da on bude pre svega zadovoljan, odnosno i on i ja u tom slučaju, da budemo zadovoljni kako je odradio meč. E sad ako je izgubio, jednostavno pružimo ruku protivniku, ono što je Đola malo pa rekao, više sreće drugi put, više treniramo drugi put i idemo dalje. Ali to je kod individualnih sportova u odnosu na te timske sportove što ne možemo da ostavimo ni nekoga drugog, nego samo na sami sebe pre svega. I onda kako biste rekli šta je najbitnije za uspeh vrhunskog sportiste? Najbitnije je rad. Rad, upornost i jako veliko požrtvovanje. A šta ti misliš? Pa isto, samo eto, malo ću proširiti, nije samo rad. U fizičkom smislu, u smislu treninga, nego prosto mora dosta da se razmišlja i van treninga i na treningu i kod kuće i kad putuješ na takmičenje da budeš rasterećen. Mislim, ja imam neku svoju, nije to ni ritual, nego eto, prosto tako funkcionišem da do dana takmičenja, to jest večer pred uopšte, što manje pričam i o karateu i o takmičenju samom i o samom meču, ne razmišljam. Nekad je to velika trema, stvarno, mislim, svi mi kolege iz reprezentacije i ja sanjamo noću, mislim, to je skroz normalno da sanjaš i meč kako se odvija i kako si ti zamislio, kako ne, pa nekad budu lepi sanje, nekad budu košmari, ali onda dođe taj dan i pokušaš da izgradiš onako kako si ti zamislio sve. I onda nekad, ako previše razmišljaš, pa krene po zlu, to jest ne krene kako si ti zamislio, onda ako nisi dovoljno pripremljen u glavi, teško se iz te situacije izvadiš i teško preokreneš rezultat, na primjer. Znači treba ti neka mentalna snaga. Jeste, mnogo je bitnije to, ja mislim, nego sama ta fizička priprema u nekom momentu. Ne moraš uvek da budeš na 100% fizičke pripreme, ako si u glavi spreman, može mnogo bolje da se odradi nego nekad kad si 100% fizički spreman. Nismo pomenuli, ali pretpostavljam da trening imaš svaki dan. Pa da, evo trenutno sam sad na nekoj kratkoj pauzi, putujem na pripreme sutra i već kreće postepeno pripreme za sljedeću sezonu. Kad je pripremni period, budu dva treninga dnevno, nekad bude i tri, zavisi od treninga kako su koncipirani, ali kad je takmičarski period, to uglavnom bude tri treninga za dva dane, dva treninga pa jedan, ili pošto se radi fizička priprema, to jest održavanje fizičke spreme i karate treninge uglavnom skoro svaki dan. Mislim, da, ima žestok tempo stalno i posle velikih takmičenja ti si opet zauzet, tako da smo recimo jedno dogovorili termin za ovu emisiju, tako da verujem da ti je ono, cijela godina pa isplanirana. Jeste, i kad je čim prođe sezona, neko svi mi gledamo da se malo odmorimo, da odemo negde na bar nekoliko dana na odmor,
Tako da i to ugrabimo jako malo dana u godini, jer neku razliku među takmičarima pravi taj odmor. Jer ako se neko odmara bez ikakvog treninga, onda mu mnogo više treba da se vrati u trening, u taj neki takmičarski trening, nego nekom ko je na nekom aktivnom odmoru. Ja, na primjer, moru poplivanje. Pa jeste, mislim, svakako da se važi. Trener mogu bolje zna, ali važi se sigurno. Mislim, mnogo se bolje osjećate ako 10 dana plivate, nego da ako 10 dana samo ležite pa postavu da ste na trening. Dobro, ti treba završiti fakultet, jel da? Šta su tvoji planovi baš za budućnost, recimo kroz 10 godina? Koliko misliš da se optimalno možeš baviti karateom aktivno? Pa, ako gledamo primere iz naših, našeg okruženja, sigurno negde do, ajde da ne preterujem, ali mislim da je okej do 30. 31. druge godine, zavisi koliko je vaše telo istrošeno i sposobno, i tu sad da ne ulazim i u neke stvari koje se baš ne razumem, ali dogod se vi osjećate da možete da se takmičite, nema nikakav limit tamo. Tako da ja se nadam da će me zdravlje poslužiti pre svega, ali volja i želja da bar do 30. godine ostanem u sportu, ako to bude moguće, naravno. Dobro. Da ne dođe neko bolje. A dobro, a na nekom, da kažemo, privatnom planu, mislim, pretpostavljam da ovaj fakultet ćeš upotrebiti za neki posao. Pa hoću, naravno, mislim, potrudit ću se da upotrebim, ako se otvori neka opcija da se bavim trenerskim poslom, sigurno da bi to pre izabrao, i ako bude mogao od toga Znači da ostaneš u karateu. Pa da, volio bi da ostanem u karateu, stvarno, jer ceo život sam u tome i ne vjerujem da bi mogao da funkcionišem bez sale i bez sutra. Držao sam treninge i deci i nekako vidim sebe u tome. I sa mlađima i sa starijim. Pa iskreno da. I volim da držim treninge i vidim da njima prija koliko toliko. Da li je to sad prijava njima promjena, što sam ja malo došao što je troži trener otišao na odmor par dana ili ne, vidjet ćemo kasnije. A vidite među ovom decom nekog novog Đorđa Tešanovića? Pa ne mogu da kažem konkretno nekog novog Đorđa Tešanovića, ali vidim dosta potencijala. I Đole kad je bio u tim godinama nije moglo da se nasluti da će on dostići rezultat do sadašnji. Ono što sam rekao, svi mi očekujemo još veći rezultat od njega. Mislim, očekujemo, nadamo se, pre svega on sam, pa onda i mi uz njega. Ali među ovom decom koju sada gledam, ima jako, jako talentovane, jako fine dece sa kojim može da se radi. I ako nam se poklope sve kockice u narednih, da kažem, 10 godina, nadam se da će neko dostići taj nivo i prestići. Mi smo ovde, rekla sam, u prostoriji karate kluba Front i iza Đorđe je slika na kojoj on osvojio jedno, vjerojatno, od prvih zlatnih medalja. Pa, i ako sećaš koliko si ti imao godina? Ako mislite na ovu sliku, ovdje ima malo više nego jedna zlatna medalja. Pa, ima dobro. Baš dosta, da. Dobro. To je 2009. je ovdje upisana posljednja, pa pretpostavljam da je to neka moja 10. možda je to još malo 11. godina. Ovo je kata tim. Ja sam radio kate do 5. razreda i osvajali smo dosta medalja. I na, sorry, uglavnom na nacionalnom nivou bili smo prvaci Srbije. Tako da su krenule ta takmičenja, kao što ste vi rekli, odmah u startu. 2007. mi je bilo prvo takmičenje, pre toga sam par vojne vežbao u nekom drugom klubu, ali ovdje posle 6 mjeseci, mislim da sam već otišao. Dobro, ja sam pitala nešto o tvojim planima privatno, ali dobro, sad, kako bude biće? Pa, imaš vremena za neke? Nemam predstavu. Nemam predstavu sad neku konkretno, ali volao bi da se što bliže sportu da budem, što god to bilo. Dobro, želim ti mnogo uspeha i vama, i treneru i celom klubu, naravno, i ovo što je doprinosi svakako zdravlju naše dece i dobroj zabavi naše dece, ako ništa drugo, karate. Da. Hvala na vam razgovoru i mnogo uspeha. Hvala, hvala vama na pozivu.